kućama. Kod kućama, gdje ću kuću laži, da? Gdje mi je? Šta god hoćeš? Šta god hoćeš? Ajde, brate, sestra, ajde, ajde. A gdje ćeš to, taj najskuplja za nas? Ajde, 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 ne dam bolu da me slobe! Ajde, ne dam bolu, ajde. Može. Gledaj ovo, majke, šta je ovo sunce, ja sam jel otišla. Specijalno, ne damo malo duše i to je to od mene. Hvala Sandra puno.
Da, da, ne da mu malo duše. Zorica, zajde, zajde, ti ću ti taj pas. Jebem ti mikrofon u celu noć. Prestala sam davno da se smeje.